Ajde, pozdravljam te, radim, sad sam se javio, ajde, čao. Ćao. Ja ću tad uhvatim da je slikam, da je napravim portret. Znači, Marko... Da. Kažu da ste me preduhitrili par minuta. Da. Test, 1, 1, 1, 2. Drago mi je da danas možemo da stanemo ovde ispred svih i da kažemo da ono što jeste bilo u planu, neću joj govorim pre plana, jeste urađeno je malo i pre plana, završili smo 6,5 km za 10 meseci. Neko pre nas je to radio, kako su moji prethodnici rekli, 20-ak i više godina i taj san je trajao 20 godina. Ja se nadam da sve što budemo i nadalje radili u infrastrukturi nikada neće biti nedosanjeni san ili ćemo to sanjati decenijama, nego ćemo zaista sve ono, kako je rekao gospodin Pastor, ono što planiramo, to ćemo i da uradimo. Srbiji putevi trebaju, ne postoji ni jedan grad u Srbiji koji ne vapi za tim da ima određene obilaznice, zato što se privreda polako budi, ne možda onim tempom svuda kako želimo, ali mi moramo da budemo spremni za nove investitore i za nove investicije. Prema tome, iako smo planirali sledeće godine da nastavimo izgradnju Ipsilon kraka, mi ćemo novac koji smo planirali u budžetu za narednu godinu, jedan deo tog novca povući već za poslednji kvartal ove godine. Očekujem, dakle, od Puteva Srbije, od Koridora Srbije i naravno od ljudi u mom ministarstvu da dokumentacija bude pripremljena i da do 1. septembra možemo spremno da izađemo na javni poziv i da nastavimo da radimo onu tamo plavu liniju koju vidite iza ispod crvene, a to je daljih 5,5 km Ipsilon kraka. Gradonačelnik Subotice, želeći verovatno da nam da prostor, rekao je 2020. godina je godina završetka, naš plan je 2019. godina završetka kompletno Ipsilon kraka i verujem da se nećemo obrukati i verujem da ćemo stajati i pokazati ceo Ipsilon krak koji treba da bude gotov do kraja 2019. godine. Mislim takođe da ne možemo da govorimo o razvoju Subotice, Vojvodine i Srbije ukoliko nemamo ne samo Ipsilon krak, nego i sve druge, dakle, puteve. Ne samo projekte koje radimo, nego sve ono što planiramo u narednom periodu da uradimo, a to je povezivanje cele Srbije, dakle, autoputevima, regionalnim putevima i boljim kvalitetom lokalnih puteva, jer to je ono na što će ministarstvo obratiti posebno pažnju naredne godine. Hvala vam što ste došli, hvala izvođaču što je pratio dinamiku radova i hvala pre svega još jedan puta putevima i koridorima koji su u ovom slučaju bili zaista izvrsni investitori i nadzor.